E pozdrav svima, ljudi, ja sam nadam da što me na video. Ja vam kanal Kosti, možete vidjeti po nastavu. Danas ćemo se igrati frizera, ja i moj brat Marko. Tako da, ja sam frizer, ko on je, ne znam ko. Tako da ovako, ja ću tu da stavim kameru. Vi ćete da vidite sve. Ovo kako ja friziram isto. Ovako, ne mogu da primakrem stolicu. Evo, ako. Dobar dan, gospodine. Ne smete kese držati rukama. Danas ću ja da se friziram. Imam ovaj skupoceni novi češak. Šta? Šutej, bolan. Mamu čubu, neću mi da pritiskam. Ovako, malo se mamu primakne. Neće, mali ovaj ima dobar. Kakav je ružan, kad me spušte na kose. Tako da ću ga malo podići u ovu kosu. Tako da ću ga staviti. Neuredan sam, vidite. Lako malo. Superiška. I to je bilo to za ovaj video. Samo da vam pokažem pacijenta. Šta je bio? A zaboravili smo da mu vratimo kes. Evo ti je. Samo nama da stavim. Evo je. E vidite, baš je lijep. I to je bilo to za ovaj video. Ako vam se sviđa, lajkajte, komentarite, prijavite se na moj kanal. Ćao.